Dok šetamo, u daljini vidimo grupu vojnika. To su naši vojnici iz druge grupe naroda, koji se povlače preko Prokletija. Cijel narod koji je bio iza nas sada se spojio u jednu grupu i svi se zajedno probijaju. Vojska iz prve grupe se udružila sa nama. Pozdravili smo se sa svojom braćom, dali su nam oružje i ono malo hrane za nastavak. Krenuli smo dalje dok je iza nas veliki narod. Albansko pleme se približava nama. Polazimo! Albanci su se povukli, srećom niko nije ranjen. Nailazimo tako na albanskog trgovca koji nam nudi hleb za nekoliko srebrnjaka, a nastavljamo dalje.